Milorad Jelovac ima 90 godina i nikada nije koristio kompjuter, ali sada je odlučio da pokuša. Malo zbunjujuće sve i teško ide, a pomalo i ne vidi. U tom slučaju kolege, penzioneri i učenici, a i nastavnik priskaču mu u pomoć. Da nije njih, pa ja ne bi prošao ni ovo što imam pojma o pojmu. Većina njih nije imala do sada susret sa računarom, tako da radimo onako strpljivo i polako. Najteže nam je bilo prvog dana. Da upalimo računar, da vidimo, da ubacimo šifru. Sada, verujte, sve ide svojim tokom. Sada imamo komentar, ja i koleginica. A šta sad vikend kad dođe? Zaboravit ćemo pola, majke. Koristim internet, Facebook, Skype. Došla sam ovde da se usavršim, da vidim, da nešto bolje naučim. Ono što nisam znao. A novo znanje možda će i drugi iskoristiti na društvenim mrežama. Što da ne? Slušao sam mojih kolega i sve to, dopisuju se ovamo, pa ima neka krstarica, pa ne znam ja to. Ja sam još laik, još to što kaže u povoju, ali polako, o tom potom. Može da bude i neka lepa teta i sve to. Bože, šta će mi to? Kurs traje 4 nedelje, a časovi od sat vremena održavaju se svakog radnog dana. Lepa stvar za naše penzionere je škola računara koju smo uspeli da realizujemo sa 6 penzionerskih udruženja. Do kraja godine će blizu 550 penzionera proći kroz obuku za rad na računaru. Osim što će odavde izaći sa novim znanjem, stiču nove prijatelje i produbljuju stara poznanstva. Pa jeste, da se družimo, da, nove prijatelje, mi smo svi, evo, penzioneri, mislim, sličnih godina i onda nije loše da sklopimo neka prijateljstva i tako. Svi se mi znamo da i neverovatno, najčešće sa zabava. Idemo na zabave, na igranke i tako. Lepi susret, uvek veselo to. A muziku ja volim, plesanje i to. To me održava. A svima koji žele da dožive njegove godine, Milorad poručuje samo čajevi i bez nervoze. I naravno, nikad ne prestajte da učite.